Ozbiljno? Tako mala flašica? Oho! Da, ja imam srednju flašu. Ne mogu da verujem. Da, ja sam dobila velike žele sa ukusom hubabube. Nevjerovatno. A Jane je dobila mrvicu. Baš smešno. Mike, ne diraj moj slatkiš. Sad ću ga pojesti. Sigurna sam da će biti jako dobar. O, da, to je prelepo. I super je što se žele pretvara u žvaku. Mike, sad ti. Vrlo rado. Otvaram, a sada istiskam. Kako ukusno. Hoću još. To je fantastično. Oduševljen sam. Hoću da popijem celu flašu. Ne mogu da odolim. O, da. Eto, iscedio sam sve do posljednje kapi. Hej, flaša mi se zalepila. Ups. Mike, šta si uradio? Tvoja lepljiva flaša mi se zalepila za kosu. Užas! Sad ću ti pomoći, čekaj. Jane, imam dve vesti. Dobro i lošu, otkinuo sam flašu, ali sa njom i tvoju kosu. Dobro je. Mike, ali ti si kriv za sve? Drugari, tako ste smešni. Sad ću napraviti balon, gledajte. Cool. Fukao je pašta. Bilo je zabavno. Britney, sad ti. Dobro, sad ću otvoriti flašu i iscediti žele. Jao, nešto neće. Hajde. Kako boli. Nemam dovoljno snage da ga iscedim. Ups, izvinjavam se. Uj. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati helikopter. Sigurno će uspjeti da okrene moju flašu. Čekam. Evo ga. Šta treba podići? Bacite mi konopac, a vezat ću svoju flašu. Tako je. A sada možete da dižete. Wow, stvarno su je digli u nebo. A sada sipajte njen sadržaj u moje usta. O, da! To je jako ukusno! A znala sam da će mi se dopasti. Drugari, oduševljena sam. Super! Poludele. Kakva mala flašica Fante! Veličine mog malog prsta. A ja imam srednju flašu Fante. Toliko će mi biti dovoljno. Ogo! Da, ja imam ogromnu flašu Fante. Baš sam srećna. Ljudi, nemojte da mi zavidite. Mike, možeš da počneš? Dobro, sad ću probati. Hej, zašto ništa ne curi? Gde je moj sok? Pa to nije sok. To je medeni žele od Fante. Cool. Treba ga istisnuti na prst i probati. Wow, kako slatko, hoću još. Ne, nema više. Onda mogu ja da nastavim? Hajde. Super. Sad ću probati svoj žele. Sa ukusom Fante još nikad nisam jela. Oho, izgleda ekstra. I ukus je dobar. Hoću još? O, da. Jako mi se sviđa. Ostalo još malo na dnu, ali kako da dohvatim to? Hajde, izlazi. Došla mi ideja. Dohvatit ću prstom. Ne, zaglavila sam se. Mike, vuci. Hajde. Ups, preterao sam. Izvini, Mariji. Sa mnom je sve redu. Mija, jesi li sa nama? Da, sad sam ja. Samo što postoji problem. Ne mogu da dignem ovu flašu. Ona je preteška. Ljudi, hoćete li mi pomoći? Naravno, nas dvoje ćemo podići flašu, a ti otvaraj usta. Hajde. O, da, kako je to ukusno. Čekajte, previše je dosta. Ajuj, prestanite. Pa, jel ti se sviđa, Jao, ništa lepše nisam jela. Hvala, drugari. Jao, kako malo činije sa psećom hranom. Ne, kod Nicole. Odvratno. A šta je kod Britney? Wow, to je srednja činija. I opet sa psećom hranom. Jadna. Oho, pogledajte šta je kod Mandy.
Ona je dobila ogromnu činiju. To je neverovatno. Nisam mislila da postoje takve činije. Dakle, Nicole počinje. Dobro, ja ću prvo probati ovu pseću hranu. Nadam se da će mi se... Ne, to je odvratno. Sad ću povratiti. Sad mi smrdi iz usta. Treba hitno popraviti to. Da, tako mnogo bolje. Sad mi je lakše. Hajde, Britney, sad ti jedi. Ali to je hrana za pse. Neću da jedem to. Ideja. Treba će mi mleko i kašika. Da, zamislit ću da jedem cornflakes. Dobro, poželite mi sreću. Sad ću da probam. Jednu kašiku. Idemo. Pa, sa mlekom nije loše. Da, može da se jede. Šta? Stvarno? Ne mogu da verujem. Da, to je stvarno dobro. Eto, sve sam pojela. To nije bilo teško. Ostalo je popiti mleko. Da, ja sam završila. Ups, izvinite, devojke. Britney, to je užasno. Nemoj više tako raditi. Okej, sad ja. Ideja. Ja ću koristiti šlag. Da, sa njima sve postaje ukusnije. I stisnut ću malu činiju. Super. A zatim ću dodati bombone njort. To su mi omiljene bombone. Sipat ću ih preko šlaga. Odlično. Zalepit ću etiketu i to je to. Mogu probati. Nadam se da će mi se dopasti ukus. O ne! Devojke, da, to je super. Hoćete da probate? Da, naravno. Sad ću da probam šta si napravila. To je odvratno. Meni se ne sviđa. A meni se jako sviđa. Dajte mi to. Poješću sve. Ona nije normalna. Oho, a Britney je dobila malu flašicu sa magičnim napitkom. Pitam se, šta radi? A Mandy ima srednju flašu. Onda je Nicole dobila ogromnu. Da, znala sam. Ali Britney počinje. Hajde, kreni. Dobro, sad ću probati to. Nadam se da će to biti ukusno. Probat ću. Je li osjećaš nešto, Britney? Ništa. Jao, šta mi je? Sjajim. Šta se dešava, devojke? Vidi, Britney je postala kuće. Tako je slatka. Ona sigurno nije očekivala to. Pa jesam, sad ja. Dobro, sad ću probati svoj napitak. Nadam se da neću se pretvoriti u žabu. Okej, probat ću. To je ukusno. Osjećam nešto. O ne! Šta se dešava? Zašto je soba postala tako velika? Smanjila sam se. Nicole, u pomoć! Šta se to čuje? Mandy, takva si mrva. Dođi kod mene. Wow, ti si imala napitak za smanjivanje? O ne! Britney, nemoj da me vijaš. Ojoj, kako strašno. Nadam se da će sa mnom sve biti u redu. Sad ću probati svoj napitak. To je slatko. Sviđa mi se ukus. Šta je bilo? O ne, to je moj klon. Cool. Smislila sam, napravit ću još jedan gutljaj. Da, cool. Treba mi još više. Wow, ne mogu da verujem, to je baš moćno. Pogledajte koliko me ima u sobi. Sad mi više nikad neće biti dosadno. Šta je to? Prvi put vidim. To je Grimace shake, bako. Mnogo je lep. Prvi put vidim takvu veličinu. A baka ima tako smešnu porciju. Ti počinješ? Dobro, da vidimo koliko je ukusan ovaj vaš koktel. Valjda ništa neobično. Jao, šta je to sa mnom? Grimace shake počinje da deluje.
Ne, sve je već prošlo. Porcija je bila mala. O, da, baš mi se sviđa ovaj ukus. Oduševljena sam. Ne treba mi slamka. Ješću prstima. Nije lepo lizati prste. O, pogledajte, postala sam ljubičasta. Cool, Nikol, na tebe red, hajde. Imam ideju. Sklanjam poklopac i jedem šlag. O, da. Jao, kakav užas. Najviše na svijetu volim šlag, tako da sam počela od njega. A sad ću probati koktel. Prelepo. Jao, kako to radi? Ne mogu da verujem da je sve popila. Da, i to je bilo super. Jao. Jadna, jesi bolesna? A, sva je ljubičasta. O ne, Nikol je popila tako mnogo koktela da je pukla. A, treba je skupiti. Nikol, spasit ćemo te. Ne brini. A, bako, u pomoć. O ne, to je ljuta žvaka. Okay. A, baka ne voli ljuto. A, kakav užas. A, Mandy je dobila najveću žvaku sa ljutom paprikom. A, Nikol, hoćeš prva da počneš? Mamice, dobro. Sad ću je staviti u usta i probati. To je ukusno. Da. I balon mogu naduvati. Malo ljuta, ali nije strašno. Ja sam završila. Sad vi. A moja žvaka je mnogo veća nego ona koju je jela Nikol. Plašim se da će mi biti mnogo ljuto. Kako strašno. Jao, samo ne to. Sve mi peče unutra. Bako, samo ne otvara usta, inače će biti požar. Ne mogu. Jao. Izgleda da je to piletina. Ja volim piletinu. Super. Sad ću brzo zaboraviti na tu žvaku. O, da. Volim pečene hrskave batake. Divno. Sviđa mi se. Dakle, ostale samo Mandy. Jadna, na tebe red. Jo, ježim se od jednog pogleda na ovu ljutu žvaku. Bako, neću moći. Moram da idem. Stani, ne brini. Baka će ti pomoći da je pojedeš. Uzet ću malo pače. Hajde, otvara usta i grizi pomalo. Eto, vidiš, to uopšte nije strašno. Avion leti u tvoje usta. Bravo, dušo. O, šta je tamo? Hajde, još malo. Ostalo je poslednje pače. Ne želim. Dobro, sad ću naduvati balon. Pazite se. Jao, zar neće pući? Jesu svi živi? Srećom, sve u redu. Samo što smo sad u sađi. Gorimo! U pomoć! Jao! Da. Kakvo olakšanje. Ne brinite, sve u redu. To je bilo moćno. O ne! Izgleda da će biti vruće. O, Bože, mislim da sam gotova. Wow. U pomoć! Mandy piše, smiri se, ja ću prva da počnem. Mirno, mogu ja to? Izgleda da je sve u redu? Ili ne? Dobro je, prošlo je. Dobro, najvažnije ne paničiti. Až tako? Tačno. Hej, pomoćniku, dođi ovamo. Imam zadatak. Treba da pojedeš ovu krofnu. Hajde, počni. Što? Kako si glup? Moraš da pojedeš ovu krofnu odmah. Jel ti jasno? Da. Šta si uradio? Kako ljuto! Skloni se odavde, glupane. A šta se vi smete? Sad je tvoj red. Onda neću moći. Stani, smiri se i počni da ideš. Hajde. Hoću da idem kod svoje mame. Ne mogu. Možeš ti to, hajde. Dobro.
Osjećam da će mi sada biti jako loše. To nije tako strašno. Čak je ukusno. Uzalud sam se plašila. Pa još. Baš smiješno, moram ovo da snimim. Stani, hajde ja da snimim. Ćao, upoznajte našeg kućnog zmaja Mandy. Pogledajte kako je smiješna. Zapravo malo je luda. Hajde ja da ti pomognem. Hvala na pomoći, ali ja bih sama uspela. O ne! Pazite! Izgleda da smo probudili pravog zmaja. Brže voda! Gdje je ona nestala? Voda! Brže! O, ne radi! Šta da radim? Bingo! Ovo je ono što mi treba. Kako olakšanje! Sad mi je baš dobro. Ovo je najmanja čokolada koju sam ikad vidjela. A ja imam srednju. To nije loše. Sklonite se, drugarice. Danas je moj dan. Šta je to? Tvoju čokoladu čak ni ne vidim. Ali ja počinjem prva. Sad ću probati svoju omiljenu mlečnu čokoladu. Onda čekajte. Imam bolju ideju. Istopit ću svoju čokoladu na mojoj mini kuhinji. Da, to sam odlično smislila. Trenutak. Treba mi lepa šoljica. Uključujem i čekam. Eto, moja topla čokolada je spremna. Wow, jako ukusna. Šteta što sam tako brzo sve popila. Ona liže svoju šolju, odvratno. Znači sad je red, super. I ja ću otopiti svoju čokoladu, ali uradit ću to uz pomoć Bena. Treba malo sačekati. Eto, super, uspela sam. Sjetila sam se jednog lifehacka. Sad ću da crtam čokoladom, samo što mi treba čini je sa ledom. Aha, mogu početi da crtam. Još malo. Gotovo. Hajde, pogodite šta je ovo? Da, to je kruna. Izvinite, devojke, ali ova kruna će pripasti samo pravoj princezi, to jest meni. Imam još jednu smešnu ideju. Aha, još par dodira, eto. Gledajte. Kako vam se sviđa? Bravo. To je super. Hoćeš da me slikaš, molim te? Naravno, hajde. Daj da vidim šta je spalo. Super. Moram odmah da šerujem ovu sliku sa prijateljima. Stavili su mi like. Kako lepo. A sad je vreme da probam svoju čokoladnu krunu. Fantastično. To je veoma ukusno. Njam. Hej, Viki, vrati moju čokoladu. Imaš svoju? Da. To je bilo prelepo. Hajde, sad ti. Konačno. Nevjerovatno. Koliko čokolade? Nikad u životu nisam vidjela toliko. Jao, ne mogu da je okinem od stola. Ali nema veze. Imam ideju kako da uradim to. Eto ti i ja. Tako je mnogo bolje. Znala sam da ću uspeti. Devojke, šta vam je? Jeste li se uplašile? To sam ja. Stvarno? To je smešno. A gdje su tvoje mačje uši? One su na mestu. I sada mogu da probam moju ogromnu porciju mlečne čokolade. Da, šta je? Hoćeš dati nama malo? Volimo te? Dobro, poslužite se, nije mi žao. Hvala ti puno. Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to nije fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će to sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nikol ima ogromnu porciju Skittles. Da, baš mi se posrećilo. Još nikad nisam vidjela toliko bombona. Ali, Britney, kočinje.
Okej, sad ću da probam. Kako da pojedem to? O, ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. Već mi je poraslo drvo. To je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro. Cool. Baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. Bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačna jede i ja bih probala to. O, Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. O, kako brzo nestalo. Šteta. Lepo je izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super. Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku. Da, super. Šta se sa mnom dešava? Postala sam roze. Kako super. Želim još. Koju boju izabrati? Tačno. Da, probat ću plave bombone. Ukusno. Yes. Pa šta? Da, uspelo je. Sad imam plavo odelo. Super. Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super. Wow, Monika, tako si lepa. I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nikol. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nikol, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nikol, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš me briga, poješću da se sama. Da, kako ukusno. Šta je to tamo? Nešto sjaji na dnu. Ja sam li postala klovn? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cincija. Ovaj izgled. A šta je ovaj put? To je krofna sa brokolijem. Kod Britney je srednja krofna. A Monika je dobila ogromnu. Niko ne voli krofne sa brokolijem, ali Nikol želi da proba prva. Hajde da vidimo šta će biti od toga. Dobro, jako se plašim. A mora da je to odvratno. Ali dobro, što sam barem dobila malu krofnu. Uj, povraća mi se. Jel, Nikol, ti si smrdljivica? Sad je red na Britney. Hajde, probaj. Biće teže, ali joj je pala na pamet neka ideja. Čekaj, ne, to je loša ideja, Britney. Treba da pojedeš to, a ne da baciš. To je protiv pravila. Dobro, sad ću probati. Ali ona tako odvratno izgleda. Imam ideju. Dodat ću slatke konfete na svoju krofnu. Da, ona će odmah postati ukusnija. Odlično mi ide. Oho, Britney. Čini nam se da si malo preterala. Ovdje se čak ni krofne ne vidi, a samo konfete. Nadam se da će tako postati ukusnije. Sad ćemo da vidimo. Pa, kakav je ukus? Jao, izgleda da konfete nisu pomogli. Dobro, brzo, beži u WC dok nije kasno. Kako mi je loše! Ko je izmislio ovu užasnu krofnu sa brokolijem? Zamučilo mi se od nje! Kako odvratno! Prošlo je! Sad mi je bolje! Pustit ću vodu i vraćam se nazad kod devojaka. Završila sam! Ko je sljedeći? Monika, hajde! Ja? Ne. Kako strašno. Devojke, ja ne želim. To je tako odvratno. Devojke, hajde da podržimo Moniku. Ona još ne zna šta čeka.
Potrebna joj je vaša podrška. Hajde, Monika, možeš ti to? To je užasno, uopšte nije ukusno. Kako da uradim to? Dobro. Skupit ću svu snagu i hrabrost. Ješću po komad. Da, malo po malo. Tako ću i pojesti do kraja. Jao, još malo, devojke. Ja sam to uradila, pojela sam sve do kraja. Ali sad mi je loše. Povraća mi se. Šta da radim? Ja imam ideju. Hajde da te zalepim usta. Tako će biti bolje. Eto, to je već druga stvar. O ne, Monika je pozelenela. I muko je. Fuj, sad smo u nekoj smuzi. Kako odvratno, sva sam prljava. Gde je Monika? Pa to i jeste ona. Ona je pukla. Kako da je vratimo?